Ovaj turnir, kao što ste u uvodu lepo rekli, ima više svrha. Znači, nije jedina svrha, izvor finansiranja jeste, izvor finansiranja fudbalskog kluba Tanas Koraj, znate kakva su vremena, u stvari svi znaju kakva su vremena i kako je teško doći do para, pogotovo za jedan, za jedan rang takmičenja poput zone. Najveći deo sredstava za takmičenje fudbalskog kluba Tanas Korajić ide naravno iz lokalne samouprave kao i drugim sportskim kolektivima, ali mi se trudimo da mi, onoliko koliko mi to možemo kao mesna zajednica, kao fudbalski klub, upravo kroz ovu specifičnu i tradicionalnu kulturno-sportsku manifestaciju uspemo da obezbedimo jedan značajan prihod za takmičenje fudbalskog kluba. Osim toga, jedan deo sredstava ostaje i mesnoj zajednici za aktivnosti mesne zajednice, koje nisu male. Dobro je da eto, ima i mesna zajednica neka svoja sredstva, mimo opet kolača iz lokalne samouprave. Turnir je trajao i ove godine 12 dana. Znači, 12 dana u proseku, po nekoj našoj slobodnoj proceni, 1500 do 2000 ljudi u finalu i preko 2000 ljudi. To samo po sebi govori da je u tih 12 dana zadovoljstvo našlo i neku vrstu sreće u ovim teškim vremenima preko 20.000 ljudi. Recimo 25.000 ljudi je našlo ovaj, upravo to zadovoljstvo. Time je naša sreća u stvari baš velika, samim tim što je i turnir protekao bez ikakvih problema, bez ikakvih incidenata. Na njemu je našlo učešće 300 fudbalera starosnih granica, od najmlađih do najstarijih, 12 seniorskih ekipa i 18 juniorskih, to je 30 ekipa, kada znamo da 10 igrača je maksimalni broj prijavljenih, to je 300 mladih ljudi koji je i u ovim vremenima kada eto, svi znamo da kažemo u svakodnevnom govoru da deca i generalno mladi se sve manje bave sportom, 300 ljudi nije mali broj. Ovo je ta sportska, da tako kažem, sportski deo priče. Vi ste predsednik mesne zajednice, na čovek, vi učestvujete u organizaciji. Mi smo lepo sarađivali, nama je bilo zadovoljstvo, da tako kažem, da budemo, ako smo bili medijski sponsor svemu ovome, ali ono što, na čemu ja insistiram, to je da jedan tim mladih ljudi, organizatora koji je iza leđa imao i mesnu zajednicu i fudbalski klub i gradsku upravu, ali moram da dodam i brojne sponzore, uspeo je da omogući takmičenje, omogući zabavu, ali da tako kažem svojim trudom obezbedi određena sredstva da Tanas Korajić može da poštuje, imajući u vidu, kako ste i vi rekli, veoma teško vreme. Tako je, upravo ti. Ovo je u vašem programu, izvinite, i mesne zajednice i fudbalskog kluba. Dakle, za turnir se čeka, za turnir se radi i to je nešto što može da služi za primer mnogima. Evo, mi smo toliko zaradili, to će omogućiti da možemo da odigramo toliko i toliko utakmica, a svi vaši fudbaleri su čisti amateri. Tako je. Kažem vam, takmičenja generalno ne samo u fudbalu nego i u svim drugim sportovima su izuzetno skupa u ovim teškim vremenima. Svega smo to mi savršeno svesni i mi onoliko koliko to mi možemo svojim radom, svojim tim nekim entuzijazmom, jer mi radimo bez para. Tih 12 dana, tih 10 ljudi iz organizacije... 12 dana i 12 noći. Tako je, upravo ste, 12 dana i 12 noći. Mi smo tamo, znači nema godišnjih odmora, nema nikakvog stvari odmora, tako da, a evo i sada kad se završio turnir, mi imamo aktivnosti oko završavanja turnira.